Košarkaši Makabija večeras igraju prvu utakmicu kao domaćini u Beogradu u okviru Evrolige. Podsećamo, dva kluba iz Izraela. Makabi i Hapoel odlučila su da utakmice igraju u Srbiji zbog rata koji se trenutno vodi na Bliskom istoku, a utakmica Makabija i Bajerna iz bezbednostnih razloga večeras se igra bez publike. O ovoj temi za Euronews govori analitičar Vlade Radulović. Dobar dan, Vlade. Hvala vam što govorite za Euronews. Dobar dan. Pa, izraelski košarkaški klubovi i tamošnje službe bezbednosti procenili su da je Beograd najbezbedniji za igranje utakmica njihovih klubova. Koji su razlozi za takvu ocenu? Teško je sada to reći. Mislim, neko će reći da je to naš stav i generalno uzdržana pozicija, odnosno to glasanje u Ujedinjenim nacijama gde je Srbija bila uzdržana, odnosno pokušaj da se otvoreno ne stavljamo niti na jednu, niti na drugu stranu. Neko će opet reći da su to istorijske veze između srpskog i jevrejskog naroda. Neko će opet reći da je tokom nekadašnje bivše Jugoslavije, pa i kasnije danas, dakle, ostao da živi jedan broj tada studenata, palestinaca, koji su, dakle, zasnovali svoje porodice u Beogradu. Nekoliko je tu razloga, ali, znate šta, meni je mnogo bitnije ono što je, dakle, bila odluka kada je upućen predlog da se utakmice odigraju ovde, a to je, dakle, da je Beograd prepoznat kao siguran i slobodan grad, tako da čini mi se da je zapravo to mnogo značajnije od toga zašto je neko došao na tu ideju. Iako kažem, možda, ja nisam neko vreme već u Srbiji, ali možda prosto sada postoje već neke konkretne informacije, ja ih bar nemam, ali čini mi se kada se sve izanaliziralo da mi je jasno. Vidite, nemojte imati dilemu oko toga sigurnost i bezbednostne službe Izraela i obaveštajne, odnosno taj, da kažem, obaveštajno bezbednostni aparat, i te kako imali ovo kao jednu od svojih tema i ne bi klub, odnosno ne bi oba kluba donela takvu odluku da su imala bilo kakvu dilemu ili bilo šta sporno. A gospodin Raduloviću, da, večera se utakmica ipak iz bezbednostnih razloga igra bez publike. Koji su to eventualno potencijalni bezbednostni rizici održavanja jedne ovakve utakmice u Beogradu? Znate šta, ne bih mnogo sada spekulisao o tome. Vi imate fudbalske utakmice u okviru, dakle, regularno u okviru prvenstva kod nas, domaćeg prvenstva, pa imate neke utakmice koje su visokog rizika, pa imate incidenti između navijača i tako dalje. Tako da svaka prosto sportska priredba, kako se to kaže, ili košarkaška fudbalska utakmica uvek, dakle, nosi na neki način i rizik da dođe do određenih incidenata, sukoba, navijača. Mi sada nemamo navijače, to je okej, ali očigledno da postoji određena vrsta bojazni da bi možda moglo da dođe do nekih provokacija, jer šta, mi ovde pričamo, na žalost, mi smo imali prilike, košarkaški klub Partizan 1992. godine, kada je osvojio Evropu, takođe iz nekih sličnih okolnosti, ne istih, ali sličnih, nije igrao u Beogradu. Dakle, igrao u predgrađu Madrida i uspeo da podigne taj pehar. Tako da, na neki način i mi imamo to traumatično iskustvo u našoj kući, što bi se reklo. Večeras nema, bar tako sam čuo, neće biti navijača. Da li će ih biti u nekim narednim utakmicama, naročito, dakle, kada budu i ukoliko budu dolazili klubovi iz Turske, to ostaje da se vidi, kažem, postoje mogućnost nekih incidenata, ali možda je to zapravo ključna stvar zbog čega nije dozvoljen ulazak navijačima u samu halu. Ali ja ću opet podsjetiti, kada govorimo o konkretnom slučaju u tom višedecenijskom sukobu Izraela i Palestine, pa znate šta, ne zaboravite na Olimpijadu u Minhenu i na izraelske sportiste koji su stradali upravo zbog jedne terorističke palestinske organizacije. Dakle, prosto sve te faktore negde morate imati u vidu, i to istorijsko nasljeđe i aktualnu situaciju i političke odnose i sve ono što se dešava, i onda u skladu sa tim raditi ono što se radi. To su bezbednostne procene, i na osnovu rezultata koje dobijete kroz bezbednostne procene zapravo donosite određene odluke. A u našem regionu i u Srbiji ima dosta ljudi, i sami ste rekli, iz Izraela i iz Palestine. Koliko je onda opravdan strah od nekih građana da bi utakmice u kojima u Beogradu igraju klubovi iz Izraela mogle da dovedu do nekih nemira? Pa, iskreno da budem, ja to zaista ne bih tako posmatrao. Ja sam ovih dana čitao sam malo i portale i način na koji mediji to, naši mediji tamo u Srbiji, pišu i izveštavaju. Mislim da se previše euforije stvara oko svega toga.
Čak sam pročitao i pojedine naslove ili pokušaj da se malo ovako dobije više tih klikova i otvaranja, pa da li će zbog utakmica koje će se igrati u Beogradu sada to bože rat da se prelije na ulice. Mislim, ja zaista to ne vidim kao scenarijo, prosto utakmice se igraju, odluka je doneta, kažem, nije doneta bez razloga. Urađene su bezbednosne procene onako, pretpostavljam, onako kako bi trebalo da se radi. One komentare koje sam ja uspio do kojih sam ja uspio da dođem, a to je kada smo se pripremali za ovu emisiju, pa mi je to bio razlog, to je da koliko sam čuo, predstavnici oba kluba su zadovoljni izuzetnom saradnjom sa pre svega našim organima, dakle sa policijom, ali pretpostavljam i sa službama, dakle sa celokupnim tim aparatom. Tako da kažem, ne bih, iako, znate šta, da se razumemo, ta opasnost potencijalno uvek postoji, kada kažemo opasnost nekih protesta ili tih, hajde da kažemo, skupova podrške i tako dalje, to uvek, dakle, postoji kao realan scenarij. Ali čini mi se da, mislim, ja bar verujem i voleo bih da bude tako da Beograd ne bude mesto gde će sada da se oni koji podržavaju Palestinu sukobe ili da pokušaju da uđu u dvoranu u kojoj igraju košarkaši iz Izraela. Ovde pričamo o sportu, a sport je ipak nešto što bi trebalo da pomiruje ljude i da ujedinjuje ako ništa drugo. Hvala vam puno što ste govorili za Euronews Dan. Analitičar Vlade Radulović bio je naš gost.